I pozdrav drugari, dobrodošli u još jedan vlog iz kabine, kabine Mercedesa. Eto, još jednom, prvo na početku videa, eto, odmah ja da pozdravim moje ljubitelje Mercedesa i naravno sve pratioce. U današnjem videu pričat ćemo, to jest vlogu iz kabine, pričat ćemo o svim automobilima koje smo mi imali. Znači, počevši od mog ćaleta, pa sve do sada, do ovo danas. Do ove 211-ice, jel' tako? Evo ovako. Moj ćale je položio, što se kaže, u ono sretno vreme, 80-ih godina. I, naravno, znate kako se to kaže, ono sretno vreme, imali su lepe plate i naravno imao je pare i da kupi nov auto. Mi nekako nikada nismo voleli zastave i tako to, jugiće i to, znate. Pa se moj ćale odlučio za novog Moskvića. Oni stariji neki Moskvići su bili na dobrom glasu. A on je kupio onoga Moskvića, što se kaže, one plave boje, 1500 benzinac. Plave boje, bio kao one plave šerpe. Kupio ga novog i nekih dva mjeseca taj auto je radio dobro. Nakon tih dva mjeseca silne probleme je imao, koje nikada nije rešio. Prva stvar je bila što je auto non stop bio nagnut na jednu stranu. Vozio ga je u servis, pošto je auto bio pod garancijom naravno. I oni mu tamo poprave, ma ne prođe, kaže, par kilometara, auto se ponovo nakrivi na jednu stranu. Znači, bukvalno stoji ovako, evo. I na kraju su mu rekli, takvi su oni, kaže, fabrički, neki je, kaže, nakrenut na levu stranu, a neki na desnu. Zamislite to. Nakon toga imao je ogromne probleme sa karburatorom. Išao je na servis karburatora i ispostavio se da je karburator u njemu imao neke opiljke metala. Znači, karburator je bio u katastrofalnom stanju. Zatim, problema je bilo sa rezervoarom. Stvarao se onaj vakum u rezervoaru, znači povremeno ste morali da otvorite čep i da gorivo siđe dole kako biste nastavili da vozite, inače auto se gasi kao da nema goriva. Stvarao se taj neki vakum. Stalno mu je curilo ulje na točak. Stalno je imao problema sa nekim cilindrom kočenja, dakle stalno mu je to curilo. Problema je imao, to je budi boksnama više koliko, ni on sam, kad ga pitate ovako, ne može da se seti. Da, lomile su se brave, pošto su brave bile plastične, ne kao na onom starom, metalne. Brave su se lomile, to je menjao više puta, zatim problem je bio i sa menjačem. Kad izađe iz garaže, kažu rikverc, neće da izađe iz rikverca, pa morate da ugasite auto, pa da ga izbacite iz rikverca i onda posle neće da upali. Pa je bilo ono rusko sranje i tako dalje, lupanja, besnenja i tako dalje. Uglavnom, taj auto je prešao neku jako malu kilometražu kada ga je on prodao i to proda ga jednom kolegi koji je sam rešio da ga, pitao ga onako da ga kupi od njega, pošto je kao u fazonu znao, prešao je malu kilometražu. Ćale mu je pričao da je imao nekih problema. Ovaj čovjek kad ga je kupio, dva puta mu je radio generalnu i on je ponovo imao probleme. Znači, ja ne znam kako je se posle i on otarasio tog Moskvića, on je bio sa nekim fabričkim greškama, to je katastrofa bila. Uglavnom, to je Ćale tu bio prvi auto. Drugi auto mu je bila Lada, ona 2104 karavan, znači nije specijalka, nego onaj model posle specijalke, ona kockasta. I ta Lada je bila fenomenalna, bila je stara 3 godine i koristila nam je za voženje raznorazne robe na pijacu. Od bresaka do grožđa, do svega i svačega, trešnji,
Sve, bukvalno sve. Znači, mi smo sa njom nosili i građevinski materijal. Sve je bilo super, limarija je rađena jedan puta. 11 godina je ta lada bila kod nas. Zatim, Čale je po prvi put imao mogućnosti da ima dva auta, pa je kupio i Peugeot 305. Tada fenomenalno izgleda, sve živo, znači jako, jako lep auto, mali autić, onako Peugeot 305. Onako što se kaže ko Audi jaje, ni mali ni veliki. I taj auto je retko kada vožen, uglavnom smo ga vozili na neke puteve, pošto je bio, ono, nije bio karavan, nego običan. Vožen je tako po nekim putevima, išao je, ne znam, u Bugarsku, valjda Rumuniju, gdje ona beše. Uglavnom, taj auto se nije puno vozio i zato ga je Čale relativno brzo prodao, i to jednom taksisti, koji se kaže navozao s njime, nekom Gorancu. Kaže navozao se s njime. Bio je sa jako malom kilometražom, kupio ga je od prvog vlasnika Čale, a moj Čale je prešao još, pa možda 15-20 hiljada i prodaj. Uglavnom mu je auto samo stajao i tu je dobio 6 hiljada maraka za njega. A ja ne znam koliko je dao, ne mogu da setim. Uglavnom, Lada i dalje šljakala, nekih, dakle, 11 godina je bila kod nas. Sljedeće što smo kupili, to je što je kupio Čale, to je onaj transporter kombi Volkswagen T3. Dakle, njega smo dali tu Ladu i dodali valjda 4000 maraka i kuzili smo taj kombi, pošto nam je stvarno bio neophodan kombi. Već smo bili malo povećali tu poljoprivredu i Lada je bila slabo funkcionalna, pa smo morali da kupimo kombi. Znači, kupili smo taj kombi, bele je boje bio. Limarija mu je bila dobra, ali motor je bio produvao. To je to s onim motori od Golfa dvojke. Generalku nam je odmah uradio jedan vrhunski majstor tu iz sela. Znači, on sada već čovjek ima 84-85 godina, pa se više time ne bavi. Uglavnom, to je bio jedan izuzetno dobar majstor, jedan Boba. Uradio nam je taj motor i mi smo njega vozili 15 godina bez ikakvih problema. Znači, kad je ga Boba uradio, to je bilo nešto fenomenalno. Mi smo u tom kombiju vozili tone i tone robe, građevinskog materijala, pošto smo nešto pravili tu po dvorištu. Svinje smo vozili sa njim, znači, on je imao onu pregradu na kabini, pa možda voziš pozadi što hoćeš, neće da smrdi. Znači, pregradu između kabine i tovarnog prostora, ne kao ni neki drugi. Znači, to je bilo nešto fenomenalan kombi. Taj kombi je bio specifičan što je trebao je da ima 4x4. Međutim, to je neko skinuo. Dakle, sve ono je dole neko poskidao, valjda se to pokvarilo, prednji diferencijal, sve skinuo i on je bio praktično 2x2, što se kaže, na zadnju vuču. Jedino što je bio jako loš po snegu. Ali kažem vam, to, taj sinhro je neko to skinuo i on je bio je onako izdignut, onako visok u odnosu na uobičajene te trojke. I kažem vam, vozili smo ga 15 godina, prodali smo ga čoveku koji otkupljuje samo te kombije negdje tamo kod Kragujevca i on je hteo da ga totalno sredi, da od njega napravi neku pokretnu kamp kućicu i da mu namesti taj sinhro, da ima 4x4 i to. Mi smo isto to tražili, međutim nismo mogli da nađemo, ali on čovjek kaže ima veze po inostranstvu, pa će to da nađe. I tako mi njega prodamo, a pre toga smo naravno kupili Puh. Puh je zaista odličan, za nekih 7-8 godina koliko je kod nas, mi smo na njemu menjali samo dihtung na vodenoj pumpi. Znači, nismo menjali vodenu pumpu, nego dihtung na vodenoj pumpi i pokvarila nam se bila sajla od ručne. Evo da pustim ovu lepu devojku, koja nam je mahnula koliko mi se čini. Malo sutra. Vidjela seljaka. Šalim se. Seljaka u Mercedesu.
šta sam, gdje sam sad stao, da, pokvarilo nam se samo ručna i taj diktung na vodenoj pumpi, dakle za 8 godina bukvalno ništa. Znači, G klasa je fenomenalna. I dalje je kod nas, naravno, i dalje to šljaka, i dalje to vozi robu na Kalenić pijacu, i dalje to ide ko ludo. Ja, jedina mana mu je limarija, eto, jedan puta smo ga farbali. Mi smo inače njega kupili sa folijama, on je bio zeleni, ono vojna zelena boja, ali mi smo ga kupili sa tim folijama, čovjek je stavio folije u mat crnu boju, pa smo mi to skinuli, pa ga je burazer ofarbao i par godina već je dobar, međutim počela je opet da popusta limarija, pa ćemo uskoro ponovo morati da mu radimo limariju i da ga farbamo. No dobro, to mu je jedina mana što se kaže, ovo ostalo je sve super. Ostalo je sve fenomenalno. Pre toga, naravno, da pričamo sada o meni i burazeru kada smo mi stasali kao vozači. To je što se tiče Ćaleta. A sad ovako, što se tiče burazera, njegov prvi auto je ona 210-ka koja je još uvijek od nas onda stoji u dvorištu. Što je pokušao da proda pa nije uspio. 210-ku je kupio, to je 97. godište, benzinac 2.0 bez kompresora, bez turbine, i odmah je ugradio plin. Išao je, dakle, u, ja mislim, GTA auto i ugradio plin i išao je posle mašinski fakultet da mu izvrše atest. I, dakle, auto je odmah vožen na plin, kupio ga je, imao je možda nekih 230.000 na satu, kupio ga je na ime kupca, inače. 230 je imao hiljada na satu, a sada auto ima preko 400.000 na satu. I on je na njemu menjao ono što se kaže stabilizatore. Stabilizatore, dakle, menjao je vodenu pumpu i menjao je samo trenutak da se setim. Da, onu pumpu za gorivo u rezervuaru, pošto znate da to kod benzinaca hoće da crkne. Znači, on je to promenio. To je promenio i uglavnom problema nikakvih nije imao, auto ide super. Nikakve probleme nije imao sa njim, prešao je lepo u kilometražu, vozio ga je stalno. I uglavnom bio je prezadovoljan. Zašto ga više ne vozi? Zato što je limarija propala. Pre svega, nekoliko puta je čukan od raznoraznih nesavesnih vozača. Imao je, ja mislim, dva onako manje udesa sa njim. Samo što ga je ofarbao jednom prilikom, jedan čovjek ga je čuknuo na parkingu i pobegao. To se par puta desilo i sa strane i pozadi u zadnji branik. Znači, bukvalno 2-3 dana posle farbanja. Inače, sam ga je farbao. Pa mu je radio skoro i ono nebo i to sam izbacio bio onaj video. Pa mu i limariju radio i to sam izbacio onaj video, sećate se ako pratite moj kanal. Uglavnom, prošao je bio još jednom registraciju i sad je već to, izgleda to. Da je gotovo, ne znamo šta ćemo sa njim, uopšte stoji nam onda u dvorištu. Ispravan je što se tiče mehanike, ali limarija je jako loša. Sljedeći auto koji je burazer kupio, to je S klasa, dakle V221 S500. Znači, auto je bio aždaja, u odličnom stanju, sa, ja mislim, full opremom. Znači, sve živo je imao, od klime u sedištima do ventilacije u sedištima, ma sve živo, ono je masaža sedišta, znači, bukvalno da ne nabrajam sad, treba mi dva klipa da bi nabrojao šta sve ima.
Znači, to je kupio i kod njega je bio nekih godinu, godinu i pol dana ili čak možda i dve. Ono što je imao problem na njemu, to su prednja dva amortizera, vazdušna jastuka i amortizera. I to je naravno promenio i kompresor i to ga je izašlo 1600 evra. I posle više stvarno sa njim nikakvih problema nije imao. Znači, jastuci su radili dobro, sve je radilo dobro. Imao je 4x4, po snegu je išao kao zmaj. Znači, baš je bio dobar auto. Međutim, pošto je Burazer onako, što se kaže, uglavnom gradski tip i dosta se kreće po Beogradu, taj auto mu je uglavnom stajao kući, definitivno nije za grad, nije za parkiranje. Više mu je stajao kući nego što je ga vozio. Vozio ga je doduše jedno vreme na posao i odlučio se da ga proda. Platio ga je 15.000, a prodao ga za 13. Tako da je dobro, izvukao je pare, da tako kažemo. Sljedeći auto koji je kupio, to je ovaj što sad ima, to je A klasa. Što se njega tiče, auto stvarno bez ikakvih problema. Nikakve probleme nije imao. Ono što sam mu ja radio i snimao video, to je mali servis. Ostalo, stvarno ništa, nikada nije imao problema, auto je super, super, a platio ga je 2700. Odličan onaj, odlična mala A klasa. Ona je druge generacije. Sljedeće koje je kupio, to znate, to je ona C klasa. Znači, sredio mu je onaj problem sa ubrizgavanjem. Bio je problem u senzoru pritiska goriva, pa je auto imao problem sa većim količinom goriva nego što treba i gušio se. Imao je problem i sa EGR ventilom, to je sredio. I to lupkanje pozadi, to su izgleda amortizeri, dakle ipak nisu stabilizatori. Morat će da promeni ta dva amortizera pozadi. I to je to, on ga već sada vozi. Tu C klasu. E, sada to je to što se tiče mog Burazera. Prelazimo na moju malenkost. Dakle, moj prvi auto je bio Audi Stotka. Audi Stotka, 87. godište, 2.0 dizel, CD, ona oprema, dakle, bio je tada sa tom verovatno full opremom. Trebao je da ima klimu, međutim, to je neko izvadio. Naravno, ko zna koji sam ja vlasnik bio u pitanju, to je bio stari auto. Tad je, kad sam ga ja kupio, imao 22-3 godine. Ali to mi je bio prvi auto koji sam ja imao i, kako da vam kažem, motor je bio onako korektan, malo je duvao. Doduše nisam imao, da tako kažem, neke sad tu probleme sa njim, ali auto kao auto, onako, imao je malo i lošiju limariju, iako je bio pocinkovan. Znači, dobro, bio mi je prvi auto, produvao mu bio motor, ja i Čale smo ga prekarikali, neko vreme sam ga vozio i ponovo je počeo da duva motor. To je bio onaj redni petak sa 5 klipa i ponovo mu bio, dakle, produvao motor i ja sam ga tako prodao, ali sam i rekao čoveku da mu motor nije dobar i da ga tera koliko ide i doviđenja. Posle sam čuo da je promenio motor i da je stavio od nekog stranca i da je se posle navodno navozao. Ja ga nisam sretao, sretali su ga moji na Kalenić pijaci. I to je to što se tiče mog prvog automobila. Sećam se da sam ga prodao i to, boga mi, i to sasvim slučajno, čovjek je, nešto smo sarađivali što se tiče nekih nektarina, čovjek je došao u dvorište, imao neku trulu Asconu, kad je vidio moj Audi, to je za njega bila lađa i prodao sam mu to. Sljedeći auto koji sam kupio, nekoliko godina nisam uopšte imao auto. I sljedeći auto koji sam kupio, to je bio, kakav je ovo Ford, a?
ako je mašina. Sljedeći auto koji sam kupio bila je Opel Corsa C. 2001. godište, 1.2 benzinac. Ovaj, 1.2 benzinac. Kupio sam na preporuku od jednog Ćaletovog kolege koji tako po neki put uveze nekog stranca. Corsa je bila iz Italije. Na satu je imala valjda 187.000, najpopularnija kilometraža u Srbiji. I eto, onako, da tako kažem, malo smo više imali poverenja tako u Ćaletovog kolegu. Eto, ovaj, kupili smo od njega, ja sam ga registrovao u Jermontovoj. Pošto je bio na ime kupca, samo sam dobio tablice i to je to, tere dalje. Nisam ugrađivao plin, iako me Ćale nagovarao da ugradim plin, da bi bilo kao još štedljivije. I ja sam se s tim autom slatko navozao, ne sjećam se koliko sam prešao, ali sam se slatko navozao. Dakle, mala Opel Corsica C, 1.2 benzinac, 75 konja, moglo je lepo i da povuče. Znači, baš lep auto. Imalo je lepi prostor unutra, imalo je lepi gepek, obaranje sedišta, sve ono. Nije imala zadnja vrata, ali meni nije bilo potrebno, ja sam to isključivo koristio samo od kuće do posla i natrag. Nije bog zna koliko ni trošila. Znači, 1.2 benzinac, super autić. E sad, što se tiče nekih problema koje sam imao na njoj, bila je samo bombina. Crkla mi je bila bombina, radio na 3 klipa. To sam kupio, valjda 50 evra sam dao za polovnu GM-ovu original. Nisam teo da kupujem kinesku. I uzmem ja to i zamenim i više što se motora nikakvih problema nije bilo. E sad, imao sam jedan udes sa njom. Radio ja na ekonomskom fakultetu i u obezbeđenju, dok sam radio noćnu smenu, napada sneg. I to, boga mi, dobar sneg. Na autoputu je bilo snega, sačuvaj Bože, saobraćaj je bio redak i sve sam dobro prošao, i u Vrčinu, i na nekim uzbrdicama, nizbrdicama, krivinama, svuda živo sam prošao, sve dok nisam naleteo na jednu nezgodnu krivinu na bukvalno granici između Zaklopač i Vrčina, gde mi je auto proklizao. Znači, u drugoj brzini sam polako išao, auto mi je samo proklizao kao na sankama, dobio ubrzanje i udario u banderu. Puko mi je bio far, puko mi je bio branik, bila mi je malo oštećena ona šina branika i pukne mi hladnjak od udarca. Pukne baš na onom nekom nosaču. Znači, bukvalno onako od udarca je puklo i to je to. Morao sam da ga menjam. Promenim ja sam to. Znači, u Barič sam išao kod jednog dečka koji je rasturao samo Opel Corsa, ne znam da se još uvijek bavi time. I odem ja kod njega i on meni proda i branik, i hladnjak, i far, i tu šinu. Znači, sve sam ja to promenio u jednoj šupi. Sam imao onda pod snegom. Sve sam živo to izmenjao, čak sam promenio i hladnjak, i to bez skidanja onog hladnjaka za klimu, uspeo sam nekako. Znači, namučio sam se, ali sam uspeo, napakujem ja njega i teraj dalje. Bukvalno, teraj dalje. Ja sam i dalje vozio tu Corsu, bila je super, sve dok jednog dana nisam odlučio da kupim ovaj Mercedes. Dakle, nisam ja mnogo kola promenio, to je tri auta. Sam promenio, dakle, taj Audi, tu Corsu i ovaj Mercedes. Sad što imam. Što se tiče Mercedesa, ja sam vam pričao kakva sam iskustva imao. Dakle, menjao sam EGR ventil. Evo, za 5 godina, koliko je kod mene, sad će 5 godina, nije još 5 godina. Menjao sam EGR ventil, menjao sam onu pumpu u rezervaru. Dakle, uglavnom su tako neke sitnice bile. Odmah sam naravno punio klimu, pošto klima nije radila. I tako neke sitnice su bile. Problem... Gdje si ova žena, bre, na sred puta, bre, sa detetom, bože, majko, bre.
I uglavnom tako neke sitnice su mi pravile probleme, ali da tako kažem, jako, jako dobar auto, nisam pogrešio nikako, motor je idealan kao i sve ostalo. Ono što treba da radim, i to sam vam beše pričao, na ovom autu treba da promenim, treba da uradim nebo, pošto je već ono gotovo da padne. I to bi bilo to što treba da uradim na ovom autu, 70 evra mi traže za to, ali to planiram da radim tamo negde u novembru na zimu, kada budem otišao na drugu polovinu odmora, i to je to, teramo dalje mečku. U skorije vreme nešto baš i ne planiram da ga prodajem. Ako ga budem prodavao, nameračio sam se na 212-icu. To je za sada tako. A vidjet ćemo, možda mi se ovaj, kako da kažem, ideja i promeni. No i što ljudi, to je to što se tiče ovog videa, ovog vloga iz kabine. Eto, nadam se da vam je bio zanimljiv video. Pišite mi i vi o vašim iskustvima sa 211-icom. Sigurno neko ima i lošije iskustva, neko ima i dobra. Dakle, zavisi sve kakav auto kupite. Mi uglavnom, jedino je taj kombi bio gde smo mi radili generalno. Ali Ćale je bio svestan kad je ga kupovao da motor ne valja. Zato mi je odmah uradio generalno. Dakle, pišite u komentarima o iskustvima sa vašim automobilima. Dakle, najbolje bi bilo to da pišete i o Mercedesu, pošto trenutno mene najviše zanima Mercedes. Eto, ja vas pozdravljam, a vi lajkujte video, zapratite kanal, komentarišite, dajte neku ideju u komentarima za neki novi video. A do sljedećeg videa, veliki pozdrav iz kabine 211.